gospodine, samo hvala vam dobroveče i hvala vam što ste pristali da govorite za našu televiziju. Dobroveče, hvala vam na pozivu. Socijaldemokratska stranka Borisa Tadića formirana je pre godinu dana. Šta zapravo SDS na političkoj sceni Srbije doprinosi i donosi? Pa, s obzirom da smo formirani, ima evo već zapravo skoro dve godine od učešća na parlamentarnim izborima marta 2014. godine, najadekvatnije je da govorimo o tome šta smo već doneli i šta ćemo donositi u budućnosti Srbiji. Dakle, Socijaldemokratska stranka, uveren sam, jeste jedina stranka istinske opozicije u parlamentu. Dakle, mi smo jedina stranka koja je odbila ulazak i u Vučićevu republičku vladu i u Pajtićevu pokrajinsku vladu. I u tom smislu SDS je jedinstvena politička stranka. Mi ne znamo kako bi, recimo, naša prethodna demokratska stranka odgovorila na takav poziv Vučića, možemo samo da nagađamo, jer vidite, Dragan Đilas, kao nekadašnji predsednik DS-a, je upravo za tog Vučića govorio prvo da je diktator, a danas je njegov drug. Te u tom smislu Socijaldemokratska stranka je se veoma jasno odredila prema ovoj katastrofalnoj republičkoj vlasti. Dakle, odbili smo ulazak u tu vladu, ali odbili smo i ulazak i u Pajtićevu pokrajinsku vladu u Vojvodini. Mi ne vidimo da je i jedan od ova dva organa izvršne vlasti sposoban da Srbiji donese ono što nam je najneophodnije, pre svega mislim na preko potrebne investicije koje će da omoguće zapošljavanje ljudi, posebno mladih ljudi gde je nezaposlenost se meri katastrofalnim ciframa. Da li je u ovom trenutku SDS bliža vlasti ili opoziciji? Pa, dakle, mi smo se jasno odredili prema strankama vlasti, odbijajući ulazak u republičku vladu. Podsjetiću da smo jedina stranka koja je uopšte odbila ulazak u Vučićevu vladu. Mi smo opozicija svakoj lošoj vlasti, a ova vlast je upravo takva, loša vlast. I zbog toga mi danas radimo na udruživanju opozicijenih stranaka koje su spremne da budu alternativa katastrofalnoj vlasti. Dakle, izlazimo na naredne izbore kad god da budu, oni očigledno zavise samo od Vučićeve volje, sa namerom da uravnotežimo srpsku političku scenu. Mi danas imamo strahovitu asimetriju, neravnotežu između stranaka vlasti i opozicije. Kada pogledate koliko poslanika ima vlast, mislim na Vučićevu i Dačićevu stranku, mislim da imaju oko 200 poslanika, 250, oni su potpuno nekontrolisani. Mogu da rade šta god im padne na pamet i to što rade, rade loše. U Srbiji se živi sve gore i gore. Nama je preko potrebna snažna opoziciona opcija. Građani su svesni, svi građani koji, kažem, prate politički život, gledaju parlament, da mi realno u poslednje tri godine imamo slabu opoziciju. To je posledica u velikoj meri i politike ove vlasti koja cenzuriše medije. Vi danas nemate prostor uopšte u medijima da govorite o tome šta je vaša politika, zato smo vam zahvalni što imamo priliku kao jedna od retkih parlamentarnih stranaka danas da govorimo o problemima u Srbiji. Dakle, potrebno je napraviti jednu ravnotežu između vlasti i opozicije i u tom smislu Socijaldemokratska stranka i Boris Tadić spremni su da predvode tu istinsku opoziciju kako bismo sprečili ovu užasnu vlast da nastavi da pravi ršum po Srbiji. Premijer Srbije je... Dakle, ključna stvar je, nije dobro pitanje koje nam često postavljaju da li smo bliži, ne znam, vlasti, smo bliži opoziciji. Posao istinske opozicijne stranke je da bude najbliža građanima. Ovde više niko ne govori o običnom građaninu, samo se prebrojavaju, pričaju o rekonstrukcijama vlade, pričaju o vanrednim izborima. Oni samo misle na to kako da produže svoju vlast. Znači, šta će da bude sa ljudima koji ostaju na ulici, ostaju bez posla, ostaju bez ikakve perspektive, niko o tome ne vodi više računa iz ove vlasti. Znači, mi hoćemo da budemo najbliži građanima i da sa njima napravimo dogovor oko toga kuda dalje. Na osnovu dobrih iskustava koje smo imali do 2012. godine, nije bilo idealno, bilo je puno problema, ali je i činjenica da se danas živi nikad gore, a za to je odgovorna ova i ovakva vlast. Premijer Srbije je najavio da u narednih 6 meseci sigurno neće biti izbora. Kada ih vi negde realno očekujete i kako se pripremate? Pa, SDS ubrzano radi na formiranju stranačke infrastrukture, mi obilazimo Srbiju svakodnevno. Danas smo upravo u Kruševcu i u vašem kraju. Mi smo formirali gradski odbor Kruševca koji predvodi i nekadašnji gradonačelnik Dragan Jovanović. Građani Kruševca danas imaju
alternativu u upravo socijaldemokratskoj stranci. Zašto kažem alternativu? Ono što mi nudimo građanima Srbije jeste nešto što je prilično jedinstveno na političkoj sceni u zemlji. Dakle, imamo kredibilnog lidera, najiskusnijeg lidera od svih stranačkih prvaka u Srbiji, to je Boris Tadić. Sa druge strane, uvodimo nove, mlade, sveže ljude sa novim idejama, neukaljane, sa novim znanjima i ta sinergija između Tadića i mladih ljudi, siguran sam da će doneti jedno značajno osveženje srpskoj političkoj sceni. Tako je i u Kruševcu. Imate jednog dokazanog lidera kakav je Dragan, a sa druge strane svi članovi gradskog odbora Kruševac su mlađi od njega, vrlo često ljudi koji uopšte nisu bili članovi ni jedne političke stranke. Te u tom smislu, evo ja i apelujem na građane Kruševca da dođu u naš gradski odbor u Domu sindikata, da razgovaraju sa našim rukovodstvom. Mi smo jedina stranka koja pored članova ima i statutarno definisane prijatelje socijaldemokratske stranke koji ne popunjavaju pristupnicu, nisu članovi, nemaju te vrste obaveza, ali mogu kao prijatelji stranke da utiču na našu politiku. Dakle, spoj mladih ljudi i iskusnog liderstva, dokazanog liderstva je ono što mi nudimo građanima iz Srbije i Kruševca i siguran sam da ćemo dobiti podršku. Ne mogu da odgovorim kada će biti izbori, jer to samo zna premijer Vučić, on to drži u svojoj glavi, zdravorazumski, ako posmatrate. Zašto bi čovek koji ima ovoliku vlast, svu vlast, nezapamćenu vlast kakva nije postojala možda i od 90. godine, šta će njemu novi izbori? Šta će njemu više poslanika od 200, gde vi već kao opozicija, posebno zato što su mediji pod blokadom i ucenjeni, i zato što su političke stranke finansijski demontirane od strane vlasti, dakle oduzete su sva sredstva gotovo za finansiranje stranaka, znači opozicija već ne može da kontroliše ovu bahatu vlast. Šta će Vučiću još više vlasti koju bi eventualno ostvario novim izborima, osim da od apsolutne vlasti dobije još apsolutniju vlast? Posebno zabrinjava činjenica da kada vi stalno najavljujete izbore, pa ih otkazujete, pa ih najavljujete, pa biće rekonstrukcija, pa biće vanredni izbori, pa možda hoće, možda neće, evo sad je najavio za 6 meseci će možda da budu izbori, a možda i neće budu izbori, vi stvarate jednu izuzetnu političku nestabilnost. Znači, paradoksalno je da nikad veća vlast u Srbiji je danas u rukama jednog čoveka, a nikad nestabilnija politička situacija. Odraz tolike vlasti i uticaja trebalo bi da je stabilnost. Znači, vi niko vas ne ugrožava, možete da radite šta god hoćete. Ali problem je što oni ne znaju šta da rade sa tolikom vlašću. Oni ne umeju da dovedu investitore, ne umeju da uposle ljude, ne umeju da izgrade put, prugu, ne znaju šta da rade sa prosvetom i zdravstvom, ljudi ne znaju šta rade. Jedino znaju da obmanjuju građane. Posledica političke nestabilnosti koju prouzrukuje Vučić tim svojim premišljanjima i kombinatorikama, da li će bude izbora, neće, je činjenica da vi danas u Srbiji imate nikad manje investicija. Nijedan strani investitor ne želi da dođe u zemlju u kojoj ne zna šta ga čeka sutra i u kojoj ima političku nestabilnost. To je potpuno jasno i zato mi danas u Srbiji imamo istorijski minimum po pitanju direktnih stranih investicija, što proizvodi dalje užasne probleme kao što je nezaposlenost, a posebno među mladima, i to su teme o kojima bi trebalo da razgovaramo. Dakle, investicioni ciklus ni u jednoj zemlji ne traje 6 meseci, koliko Vučić najavljuje možda da će da prođe do nekih novih izbora. Znači, vi u tih 6 meseci, to što ste kao rekli, možda neće da bude izbora, on uopšte nije rekao da neće da ih bude. Prema tome, ni jedan investitor neće da dođe, jer ne zna da li će da bude izbora. Investicioni ciklus traje 3 do 4 godine. Toliko je potrebno vladi da obezbedi da se otvori neka fabrika. A to ova vlada ne radi i zato građani Kruševca žive verovatno, evo ja dajem sebi to pravo, jer prošao sam i ulicama i malo razgovarao sa ljudima, ne mogu do kraja da kažem, ne živim ovde, ali iz razgovora sa ljudima ovde imam utisak da se živi nikad gore, sa izuzetkom verovatno partijskih funkcionera iz SNS-a i SPS-a, njima su verovatno prsti u medu i oblizuju se i lepo im je, ali mislim da građani nemaju mnogo razumevanja za to, za taj užitak njihov. Već ste negde odgovorili, po vašem mišljenju, zašto nema investicija za ove 3-4 godine, kako kažete, u našoj zemlji, ali je SDS jednu akciju sprovela u 12 gradova i opština u Srbiji, 12 razloga, kako ste već naveli, loše
vlade, ali ste isto tako 12 predloga za rešavanje problema izdali. Pa šta biste vi, da ste u situaciji, recimo, član vlade Srbije, šta biste u ovom trenutku promenili i kako biste vi ovaj doveli investicije u zemlju, konkretno u Kruševac? Mi imamo čitav niz stručnjaka koji se bave programom Socijaldemokratske stranke i ova vlada radi toliko loše da bi nama bili potrebni dani da vam nabrojimo sve mere o kojima govore naši stručnjaci, ali ja bih pre svega želeo da govorim o ekonomiji. Znači, ekonomija je rak rana srpskog društva, nezaposlenost je rak rana i Kruševca, i Ćićevca, i Brusa, i svih gradova ovde u okolini. Šta mi danas imamo u Srbiji? Nezaposlenost među mladima je verovatno među najvećima u Evropi. Svaki treći mlad čovek u Srbiji i svako treće dete u Srbiji živi bez ikakve mogućnosti da ima izvesnu budućnost. Živi u potpunom riziku od siromaštva. Ja često volim da koristim primer ovih mladih lekara koji uče strane jezike, znam ih dosta, u Beogradskom univerzitetu, u Nišu i tako dalje, uče nemački, švedski, svašta, i gledaju kako da pobegnu. Imamo činjenicu da oko 700.000 ljudi u Srbiji, znači od ukupnog stanovništva, živi u potpunoj bedi. Jedan od načina da se to reši jesu direktne strane investicije. Znači, mi smo politička stranka koja, iako opoziciona, s jedne strane kritikujemo vlast, ali sa druge strane nudimo konkretna rešenja i po tome smo jedinstveni u odnosu na sve ostale opozicione stranke. Ne želimo da se upuštamo u bespredmetne i primitivne rasprave koje se često vode u parlamentu, znate, one razne uvrede, pa ovaj njemu jedan kaže ti si stoka, ovaj njemu kaže ti si đubre, vi tako radikalizujete političke prilike u zemlji, pa i tada onda investitor kad gleda na mapi vidi da Srbija nije baš najsigurnije mesto. Pogledajte sada, znači ja sad govorim o uzrocima, a onda ćemo govoriti o onome šta je rešenje. Znači, vi danas u Srbiji od 2012. godine koliko je Vučićeva vlada na sceni, znači oni vladaju već skoro 4 godine, jednako onoliko koliko je vladala prethodna vlast i za vreme mandata Borisa Tadića, pa bi trebalo Vučić i ekipa da prestanu više da se vade na to što je bilo, a i to što je bilo kudi kamo bolje nego ovo što je danas. Nek prestanu da se vade, nek preuzmu odgovornost za ono što oni danas rade. A danas mi imamo pad prosečne plate u Srbiji svaku godinu ove vlasti, od 2012. godine. To se nikad nije desilo od 2001. do 2011. godine. Nikad nismo imali pad prosečne plate. Mi danas imamo privredni rast koji je najniži u regionu. Ja ne znam da li vam je poznato da imamo niži privredni rast i od Kosova. Za vreme mandata Borisa Tadića bili smo prvi ili drugi uvek u regionu. Što se tiče investicija, znači kad vi imate tu političku nestabilnost, kao što sam rekao, niko neće dođe da uloži ovde pare. Znači, poslednje investicije u Kruševcu bile Cooper Tires sa Trajalom dogovor, dakle, došla je za vreme Tadića. 480 ljudi je zaposleno. Šta je zaposlila ova vlast? Oni sada prave obmanu. I to je ono što smo mi kritikovali na godišnjicu rada vlade. Dakle, gušenje medija, gušenje demokratije, gušenje slobode mišljenja, oni obmanjuju građane da ovih stotinak dodatnih radnih mesta u Cooper Tiresu, da su oni obezbedili. To nije tačno, to je predviđeno dogovorom koji je Tadić napravio, da će u narednim godinama da bude nadogradnja. Ali to je manir upravljanja državom od strane ove vlasti. Oni sve tuđe uspehe prisvajaju kao svoje, a sopstvene nemaju. Investicije su danas na decenijskom minimumu. Znači, danas investicije prosečno u ove 3-4 godine ove vlasti iznose oko milijardu evra. Za vreme prethodne vlasti, vlade Mirka Cvetkovića, samo u 2011. godini imali smo 3,3 milijarde direktnih stranih investicija. Prosečno, svake godine od 2007. do 2011. imali smo 2,5 milijarde. To je 2,5 puta više nego sad za vreme Vučića. Mi nudimo kompetentne ljude, stručne ljude, koji imaju iskustvo, koji su umeli da dovedu i taj Cooper Tires, i nedavno sam bio i u Pirotu, znači Michelin je tamo, imamo niz dobrih primera koje su sve fabrike otvarane u Srbiji, i Bosch, i Swarovski, i Fiat, ne toliko daleko odavde, i Jura, i niz drugih fabrika. Sve je to došlo do 2012. godine, ova vlast ne donosi ništa. Moramo da gradimo infrastrukturu. Ja ne znam kako ova vlast misli da pokrene srpsku privredu ukoliko ne gradi puteve. Nisu započeli da grade niti jedan jedini novi kilometar autoputeva u Srbiji. Zorana Mihajlović sve vreme priča o dogradnji puteva koji su započeti u prethodnoj vlasti. I zato smo pozvali na njenu ostavku. Ona je odgovorna za to.
Da li su počeli jedan ozbiljan infrastrukturni projekat da grade, neki most? Nisu. Samo su završili Tadićev most, koji je dogovorio sa Kinezima, nalazi se u Beogradu, u Borči. A šta rade u centralnoj Srbiji? Otvaraju neke mostiće od 25 metara, dugačke, premijer dođe pa se slika da otvori most u selu od 25 metara i prikazuje na nacionalnom dnevniku. Treba most u svakom selu gde postoji potreba, ali premijer treba da otvara krupne projekte, ali pošto ih nema, onda trči u svaku najmanju sredinu pa neku sitnicu da prikaže kao neki veliki uspeh. Da li ova vlada ima politiku za oblast prosvete? Pa nema politiku za oblast prosvete. Evo i ovo što govore o sistemu dualnog obrazovanja. Dakle, pa to je naš predlog. Pa to je naš predlog od pre godinu i po dana. Da se mladi ljudi u srednjim stručnim školama, deo obrazovanja da bude teorija, deo praksa u privredi, u svojoj struci. Evo, Vučić ne zna šta će, pa uzima predloge opozicije, kiti se tuđim perijem. Imamo potpuni zastoj evropskih integracija. Ova vlada nije sposobna da otvori niti jedno poglavlje u integracijama ka Evropskoj uniji. Kako da vam kažem, od integracije u Evropsku uniju, bez obzira što nije ni Evropska unija neki raj, direktno zavisi budućnost srpske privrede i budućnost nekih investicija i novih radnih mesta i tako dalje. Sad kukaju za UNESCO. Pa zašto? Pa to je potpuna katastrofa što u briselski sporazum nisu uključili pregovore o srpskoj kulturnoj baštini. Da su prihvatili Tadićev plan od 4 tačke, koji je izneo dok je bio predsednik Republike, imali bi mogućnost da i u briselskom sporazumu bude tretirano pitanje srpskih manastira. A danas, kad su doterali cara do duvara, kad nemaju više kud, zato što oni nisu bili sposobni, ne znam, nisu razmišljali o tome, sad kukaju kako im neko nešto podmeće. I danas je nesrećna okolnost da u kojoj god varijanti da se razvije ova situacija sa UNESCO-om, srpski manastiri će biti pod jurisdikcijom Prištine i takozvane Republike Kosovo. I to je odgovornost ove vlasti. Mada je, moram da kažem, briselski sporazum i dalje i takav kakav je, mislim, bolji u svakom slučaju od statusa quo. Znači, mi govorimo i o Kosovu i Metohiji. Jednom teškom pitanju za srpski narod. Istorijski teškom pitanju i teškom pitanju za budućnost. Prioritet moraju biti Srbi koji žive na Kosovu, srpska kulturna baština, zato što je to pitanje našeg identiteta. Identitetska politika je čak važnija od pitanja granica. Ali ovu vlast treba pitati zašto ne rešava probleme, nego samo kuka ovako nesposobno i nestručno nešto što neko pre njih već im je ponudio. Mi smo im dali rešenje, oni ga nisu prihvatili. Pa oni su danas, oni daju 100 puta više od onoga zašto su optuživali prethodnu vlast. Hteli da dočekuju prethodnu vlast na aerodromu u Beograd, pretili da će da vešaju, palili Beograd neki pripadnici tih političkih stranaka prilikom protesta 2008. godine. A šta ćemo sad? Sad smo u situaciji da ne postoji ni jedna garancija za srpske manastire. I sad kukamo da li neko priča da je to neka dinastija albanska. Pa što nas niste slušali na vreme? Jasan je stav SDS-a po pitanju rada aktuelne vlade Srbije, ali bih volila da prosto negde prokomentarišete izjavu lidera socijaldemokratske stranke Borisa Tadića, koji je dao jednom Beogradskom listu, a koja kaže: mi želimo da promenimo ovu vladu na sledećim izborima i smatramo da veoma loše radi i želimo da budemo politički blok koji će još jednom afirmisati ideju građanske pomiriteljske Srbije i Srbije koja je usmerena na razvoj. Rekli ste već negde da ova stranka postoji skoro 2 godine, kako sam vas razumela, da li u ovom trenutku SDS zajedno sa svim ostalim strankama koje planirate da dovedete u dakle, vašu grupu, da tako kažem, opozicijalnu grupu, ima kapaciteta da ruši aktualnu vladu, obzirom da vas podsjetim da je Srpska napredna stranka ipak osvojila preko 60% glasova na poslednjim izborima. Da, pa nešto preko 50, ali... Ali u svakom slučaju nemojte ni da zaboravite činjenicu da danas za Srpsku naprednu stranku glasa tek jedva 1/4 ukupnog broja građana Srbije. Problem je u tome što veliki broj ljudi ne izlazi na izbore, ali 3/4, čak i više od 75% građana Srbije nije glasalo za Srpsku naprednu stranku. Mi tu dolazimo do jednog drugog problema. Ova vlast vlada uz pomoć obmana, stalnih medijskih predstava, stroge kontrole medija, potpune cenzure, zatvaranja svakog prostora za istinsku opoziciju da kaže šta misli. Mi nemamo mogućnost da kažemo
šta je politika socijaldemokratske stranke, zato što Srpska napredna stranka potpuno blokira medije, čak su i doneli jednu demagošku meru pravdajući to smanjenjem plata i penzija. To su, oni su smanjili plate i penzije. I sad se igraju s tim da će možda nešto povećaju, verovatno za veličinu inflacije, pa da opet pokušaju da obmanu građane kako će žive bolje. A realnost je da prosečna plata pada i da je nikad manje para u Srbiji. Dakle, oni imaju taj manir medijskih obmana, a kada bi se čula istina o tome kako i koliko ova vlast radi, odnosno ne radi, koliko ne umeju, građani to sigurno ne bi podržali. Prema tome, naš cilj, uprkos teškoj medijskoj i finansijskoj situaciji u kojoj se nalazimo kao opozicija, jeste da u kratkom roku postanemo stub okupljanja opozicionih strana kako je dele naše vrednosti. Ja podsjećam da je Boris Tadić pre mesec dana ili nešto više, dakle, pozvao sve istinske opozicione stranke da se udruže oko našeg programa koje dele vrednosti SDS. A u sledećoj fazi, nakon što uspemo da uspostavimo ravnotežu u odnosu na SNS, jer ovo sad je neodrživo, oni će uništiti ovu zemlju. Sa preko 50% podrške uništit će, već su na dobrom putu, pošto svaki ekonomski pokazatelj svakog dana, svake godine njihove vlasti je sve gori i gori. I da u sledećoj fazi i oborimo ovu katastrofalnu vlast. Jer Srbija, kako da vam kažem, Srbija, ja ne znam šta će ostati od ove zemlje. Pošto su oni već 4 godine tu. Oni nam stalno obećavaju, bit će bolje 2013. pa bit će nam bolje 2014. pa bit će nam bolje 2015. Znači, stalno će da bude bolje i tako će da nas teraju u nedogled i onda na kraju će da kažu, he pa dobro, mi smo svoje odradili, 10 godina smo bili na vlasti, ne smemo da im dozvolimo da budu tu 10 godina, jer će sve da raskuće. I onda više neće imati čime da se upravlja u ovoj zemlji. A ako se ovakav odliv mladih ljudi nastavi iz Srbije, ovde više neće imati niko da radi. Narušavaju regionalne odnose. Pogledajte izjave koje su davali premijeri iz Srbije i Hrvatske povodom krize sa migrantima na granici. Ne zna se koja izjava je bila neodgovornija. Pa Vučić se onda sklonio u stranu, kao nemam ja veze s tim, a njegovi ministri samo rešetaju po tabloidima i po naslovnim stranama, samo što nisu najavljivali rat sa Hrvatskom. Kome trebaju ratovi danas više? Moja porodica sa majčine strane su izbeglice iz Bosne, iz Republike Srpske. I vrlo dobro znam šta znači biti izbeglica. I znam da u Kruševcu ima puno interno raseljenih lica sa Kosova i Metohije. Oni vrlo dobro znaju šta znači izgubiti dom. I znaju šta znači rat i šta znači kad vam se sin, ne daj Bože, ne vrati iz tog rata. Znači, ova vlast preti da uništi sve ono što smo poslednjih 15 godina činili na pomirenju u regionu i u normaljivanju situacije. Ne moramo mi da budemo prijatelji sa svim susedima, ali ne smemo da budemo neprijatelji. To je nedopustivo. Znači, tu priču smo završili. Da se vratimo mi ipak na ujedinjenje opozicionog bloka. Nedavno je u Nišu potpisan sporazum sa Narodnim pokretom Srbije. Miroslav Aleksić i Boris Tadić su potpisali sporazum. Šta je cilj tog sporazuma? Da to pojasnimo. Pa mi smo negde odgovorili na to, malo da budemo konkretniji. Boris Tadić je, dakle, pre, kao što sam rekao, nešto više od mesec dana uputio poziv svim političkim strankama koje su spremne da budu jedna beskompromisna opozicija, opozicija koja je spremna da se suoči sa svim ovim pritiscima koji dolaze od strane vlasti, da se udruže oko političke ideje za koju se Boris Tadić zalagao čitavog svog političkog života i političke ideje koje danas sasvim je sigurno oličava socijaldemokratska stranka. Dakle, mi govorimo pre svega o nastavku jedne političke kulture koju je Tadić uspostavljao. Ta politička kultura je suprotstavljena na onome što nam danas nude SNS i Vučić, a oni nam nude politiku konflikata i stalnih sukoba. Dakle, mi želimo da nastavimo sa jednom politikom razvoja, saradnje u regionu, želimo da se suprotstavimo u krajnjoj liniji ove vlasti koja urušava sve segmente ovog društva. Ne urušava ova vlast samo ekonomiju. O ekonomiji građani Kruševca, oni najbolje znaju koliko teško živi, kolika je nezaposlenost i koliko su im bedne plate. Oni urušavaju i demokratiju. Znači, kad vi do te mere gazite opoziciju,
predstavljate sopstvene neuspehe kao velike uspehe, te mostiće od 25 metara, kad preuzimate uspehe prethodne vlasti kao svoje, ne dozvoljavate opoziciji da jedinu reč kaže, kad terorišete opoziciju u parlamentu, kad šef jedne poslaničke grupe, Zoran Babić, šef poslanika SNS-a, mrtav ladan šefu poslaničke grupe SDS-a, Marko Đuriću, kaže vi ste ubijali po Beogradu. I nikom ništa, to izjavi na Pinku, kod Sarape, i nikom ništa. Znači, ova vlast može da kaže, da uradi šta god hoće i nema nikakvu odgovornost. Ovoj vlasti može da se desi helikopter kao što se desio Gašiću i da mesecima nakon tog strašnog događaja nemamo nikakvu odgovornost vlasti, što je u civilizovanim zemljama nezamislivo. I zato je Gašić morao da podnese ostavku. Dakle, nudimo političkim strankama opozicionim da formiramo jedan snažan demokratski blok koji će da bude alternativa Vučićevoj vlasti. I zato smo razgovarali i postigli sporazum sa Aleksićem iz Trstenika, jednim mladim čovekom koji jeste upravo predstavnik te generacije koja nosi novu energiju. Nama su potrebni ljudi sa novom energijom. Ljudi, možda čak i ima i ljudi koji nisu uopšte bili u političkim strankama. I takvi ljudi nam trebaju. Potpisali smo, dakle, sporazum sa Aleksićem Narodnim pokretom Srbije, sporazum o saradnji. Potpisali smo sporazum o saradnji sa Zapadnom Srbijom, to je pokret iz Šapca koji deluje u regionu Zapadne Srbije, i takođe sa strankom Zeleni Srbije. Razgovaramo i sa nekim drugim strankama. Šta je sa LDP-om? Sa LDP-om uveliko razgovaramo, razgovori teku odlično, uskoro očekujemo završetak tih razgovora. LDP je jedna od političkih stranaka koje su se odazvale pozivu Borisa Tadića na udruživanje oko socijaldemokratske stranke. Uveren sam da LDP sa svojom politikom može da da doprinos, značajan doprinos, da se oformi jedna snažna alternativa SNS-ovoj vlasti. Vrlo je važno da prevaziđemo razlike koje su postojale u prošlosti i da se udružimo oko svega onoga u čemu imamo identične ili slične politike. Naravno da stranke imaju razlike među sobom. Probali smo jednopartijski sistem, nije uspeo, zamenili smo ga višestranački, među stranke postoje i neke razlike, ali postoji mnogo više tačaka gde imamo identičan pogled na politiku, i u tom smislu, dakle, i ne samo sa LDP-om, razgovaramo sa još nekim strankama, siguran sam. Sa demokratskom strankom, apsolutno, u demokratskoj stranci ima puno izuzetnih ljudi. Nažalost, oni nisu danas u rukovodstvu stranke, imaju rukovodstvu pojedinaca, mislim, gospodin Lutovac je, na primjer, jedan ozbiljan i stručan čovek. Ja sam dao jednu izjavu koja kaže da ne zna o čemu bi pričao sa gospodinom Borisom Tadićem, da li to znači da, obzirom da je on, dakle, lider DS-a, ne postoji saradnja u budućnosti između SDS-a i DS-a? Mi smo uputili poziv demokratskoj stranci, gospodin Pajtić ga je odbio, kao što ste rekli, uprkos tome, jer mi znamo da veliki broj članova demokratske stranke, verovatno ogromna većina, je uvek podržavala i dalje podržava političku ideju Borisa Tadića. Zato su i u tadašnjem rukovodstvu izbegavali direktne izbore kad su rušili Tadića, su znali da bi članstvo glasalo. Mi to vrlo dobro znamo i zbog toga smo uputili poziv, nakon što je Pajtić odbio, uputili smo poziv i članstvu DS-a da ipak podrži našu političku viziju udruživanja svih opozicionih kapaciteta, i apsolutno smo otvoreni za to. Dakle, nama ne treba da se delimo, moramo da udružimo sve istinske opozicione kapacitete, ne samo stranački. Ljudima je vrlo često i dosta stranaka, hoćemo da uključimo ljude koji su stručni, hoćemo da uključimo ugledne pojedince, umetnike, književnike, profesore, lekare, ljude koje će biti najbolje ogledalo naše politike. Takvih ljudi imaju u velikom broju u demokratskoj stranci. Ja sam siguran da veliki broj njih već prilazi. A šta će njihovo rukovodstvo da radi? Pravo da vam kažem, oni su vlast u Vojvodini, verovatno veliki deo svoje politike baziraju na činjenici su vlast, tako da to je već njihov problem. Mi formiramo snažan opozicioni blok i u njemu ima mesta za sve stranke prave opozicije. A šta je sa strankama koje su takođe proistekle iz demokratske stranke, pre svega mislim na stranku Zajedno za Srbiju, i da li generalno u nekoj budućnosti postoji saradnja
sa tim strankama, dakle strankama koje su proizašle iz Demokratske stranke i sa Srpskom naprednom strankom? Pa evo LDP je jedna od stranaka koje su na neki način nastale, tako da... Postoji naravno prostor za razgovor sa Zajedno za Srbiju, sa nekim drugim strankama, mislim sa Živkovićevom strankom, ne, kako se zove, partija, da, nema nikakvog prostora, to je čovek koji je uveo tajkunsko finansiranje tada u DS-u, on je oličenje svega onoga protiv čega se mi borimo i ne mogu i dan danas da razumem na kako je rukovodstvo DS-a uopšte smislilo tu ideju da ulazi sa takvim čovekom Živkovićem u bilo kakvu koaliciju. Znači, sa njima nema nikakvog prostora. Mi smo opozicija ovoj očajnoj vlasti, pošto me pitate za Srpsku naprednu stranku. Ja ću da ponovim. SDS je jedina stranka koja je odbila ulazak u Vučićevu vladu. Jedina. Nijedna druga nije odbila. I mnogo je bolje pitanje šta bi DS uradila da je dobila tu ponudu, pošto mi ne znamo šta bi uradila Demokratska stranka. Mogu da pretpostavim, s obzirom na okolnost koju sam već pomenuo, da je Đilas danas, nakon što je vikao za Vučića da je diktator, Đilas je sada Vučićev najbolji drug. To možete pročitati u medijima. Možemo samo da pretpostavimo šta bi DS uradila. I to je pokušaj jedne stalne medijske manipulacije koja dolazi iz ovih tabloidnih medija u Beogradu, gde se stalno pominju te neke rekonstrukcije. Očigledno da nema očigledno da ova vlada ne zna kuda će, pa onda pokušava da diskredituje istinsku opoziciju oličenu Borisu Tadiću tim neveštim spinovanjem, iznosenjem tih laži, a prava istina je da pa upravo stranke koje se izdaju kao za opoziciju, pa čak i DS, pa one su koliko do juče bile u vlasti, a i danas su u mnogim opštinama, u oko 30 opština sa SNS-om. Da budem konkretnije, da li bi Socijaldemokratska stranka sedela u istoj vladi sa Srpskom naprednom strankom? Mi ne vidimo sebe u ovakvoj vladi, vidimo sebe kao stožera opozicije i vidimo sebe kao stranku... Pa nema, ne vidimo, mi vidimo sebe kao blok koji će da pobedi Vučića, zato što politika koju on sa svojim ljudima vodi je katastrofalna za Srbiju. Znači, idemo u prvom koraku na formiranje jedne snažne opozicijne opcije, da budemo baza opozicije, mislim da imamo apsolutno kapacitet za to, i u sledećem koraku da ih pobedimo. Zato što u toj vladi ja ne mogu sad da nabrojim niti jednog jedinog ministra koji nešto radi dobro. Koliko je Socijaldemokratska stranka do sada formirala odbora u gradovima i opštinama u Srbiji? Mi smo, uprkos teškoj situaciji, verujte mi, pritisci su užasni na opoziciju uopšte, i medijski, i finansijski, mi smo formirali odbore u preko 140 gradova i opština u Srbiji, tako da jačamo stranačku infrastrukturu. Ono što me posebno raduje je da imamo veliki priliv mladih ljudi, a posebno ljudi koji nisu bili članovi niti jedne političke stranke nikada. To su ljudi koji donose tu novu energiju o kojoj govorim i te nove ideje koji možda nisu uprljani nekim stranačkim borbama iz prošlosti, i na takve ljude ja i apelujem danas, evo ovde i u Kruševcu i u vašem okrugu. Oni su nam danas najpotrebniji, oni mogu da osveže našu politiku i na njima ćemo bazirati našu budućnost, tako da Socijaldemokratska stranka kao definitivno najmlađa parlamentarna stranka u Srbiji užurbano radi, spremamo se za te izbore i siguran sam da će građani Kruševca da prepoznaju našu političku ideju, jer ako uporedite kako se živi danas i kako se živalo u vreme koje isto bilo teško za vreme Tadića, danas je nikad gore. Jedino što je otvarano od fabrika i radnih mesta širom Srbije, pa i u Kruševcu, je bilo za vreme Tadića. To su realne činjenice. Znači, zato kažem da mi imamo iskustvo i znanje koje je oličeno upravo našem lideru, a sa druge strane imamo nove ljude koji mogu ljudima da donesu jednu novu energiju, i ja sam siguran da će i mladi kruševljani u tome da, i kruševljanke naravno, da u tome prepoznaju svoju opciju. Mi imamo danas mogućnosti da se ljudi ne samo učlanjuju u SDS, imamo i prijatelje stranke koji su nam takođe dragoceni i mogu da nađu svoj put da utiču na politiku SDS-a i kroz politiku SDS-a da utiču i na politiku koja će se voditi u Kruševcu.
Jel pratite istraživanja, možda je rano da vas to pitam, obzirom da ste formirani pre skoro dve godine, kako stojite sa glasovima, sa poverenjem građana, eventualno koliko biste procenata podrške osvojili na izborima? Pa rano je govoriti o procentima. Ono što je sigurno jeste da je Boris Tadić čovek koji od svih opozicionih političara uživa sasvim sigurno najveće poverenje i među građanima Srbije takođe sasvim je jasno da demokratski blok koji nameravamo da formiramo ima veliki potencijal da postane jedna značajna politička snaga koja će konačno da uravnoteži srpsku političku scenu i da stane na put bahatoj vlasti Vučićevog SNS-a. Realnost je da mi ne možemo da očekujemo demokratsku borbu demokratskim sredstvima u Srbiji na sledećim izborima. Znači, vlast manipuliše građanima kroz stalne obmane, kroz medijske manipulacije i pritiske, kroz finansijsko gušenje opozicije, uvrede i pretnje koje se stalno iznose. Ja lično imam suđenje s ministrom Vulinom za nešto što sam izrekao u javnosti, znači direktan pokušaj da uguši slobodu govora i mišljenja jednog pojedinca, pre svega građanina, a tek nakon toga predstavnika jedne parlamentarne stranke. Međutim, mi ćemo uprkos tome što ne možemo očekivati demokratsku političku borbu od strane SNS-a, koja će na sve načine, već vidimo manir njihov, pokušavati da uguše svaku poziciju, mi ćemo izaći pred građane sa našom politikom, sa idejama, sa konkretnim rešenjima, ne samo sa kritikama kao što neke opozicijne stranke rade, nego i sa konkretnim rešenjima i sa najboljim ljudima, jer mi držimo redovne konferencije za novinare, predlažemo razne politike u različitim oblastima, od obrazovanja do zdravstva, nauke, razvoja infrastrukture i tako dalje, i siguran sam da će građani da prepoznaju tu našu politiku, i dakle sa jedne strane kontinuitet koji je oličen u Tadiću i sa druge strane jednu svežu političku ideju oličenu u novoj generaciji mladih političara koji su ipak u najvećoj meri danas upravo u SDS-u, možda i prirodno s obzirom da smo, kao što sam rekao, najmlađa parlamentarna stranka. Gospodine Samofalov, hvala na razgovor. Hvala i vama na pozivu.